Konkretno, ove 3 kornjače su nađene na autoputu, Beograd, Novi Sad. Znači, jedan gospodin Miroslav Tatić, pored autoputa, sva srećom on ih je pokupio, bile su u stacionaru jedno nedelju dana, pa kad smo videli da su zdrave, da su zdrave dovoljno za puštanje u prirodu, evo danas smo došli i pustimo. Dama naišli kada i videte na ovu ekskurziju, pa ćemo iskoristiti da se zajedno pogledamo. Puštamo ih u vodu na avcu zato što naše bašte kornjače vole malo sporiju vodu ili stajaću, znači nećemo ih puštati u maticu Dunav gde je duboka voda i brza. Gde je plića voda i sporija i gde one imaju ove grane koje vire iz vode gde mogu da izađe da se sunčaju. Sad ćemo vidjeti, ako neko ima neko pitanje može slobodno da pita. Koliko one mogu da izrazi? Pitaj Bojana. Mogu, pa ove recimo blizu odrasle jedinke, može bude do nekih 25 cm oko, plus znači rep i glava. Ovo je... Šta je za nas? A budu oko pola kile. Ovo je mlada, znači možda 2-3 godine starosti. Koju hoćeš? I kako ti kažu? Hoćeš ti da snimaš onda? Ja hoću ovu sreću. Da, snimam. Ja sad držim sad ovako, sad ne možeš da Samo propadneš. polako je. Ja, vi kako je vidjela vodu. Ja. Ova mala će izaći tamo kod onih stavlja. Ajde sad. Ovako. Može. Držim ti, ja nećeš padati. Slobodno čuš. Bravo! Čekaj, polako samo. Sačekaj. Polako. Malo si izgledala, nema veze.